Ajmo porodicu kićenje jelke, ajmo, idemo. Nemoj neko da mi je nadrn dan, da mi šalje lošu energiju na jelku, ima mi bude užasna godina. Mama, ja sam mnogo radosna što kitim. A zašto svake godine moramo bele sijalice? Malo dosadno. Ali vidite vi sa kojom stokom imam posla. Mislim, jeste mi ćerka, ali je stoka neviđena. Evo, preprošle godine, ja sam stavila šarene lampice, ono kaže, joj što mi je ovo seljački. Ove godine stavila bele, kaže, joj što su dosadne bele. Ja jedino da uzmem pa da joj nabijemo u jelku na glavu, ne znam više što njemu što da radi. Šta fali belim sjelicama? Vika, šta ti? Pa samo kažem da one šarene mi nekako više idem na sreću, da je srećna nova godina. Ove bele mi nekako bolničke. Znate šta, moja majka je jako nestabilna ličnost i ona misli da će stabilnost da dobije tako što će dokiti jelku i sve da joj bude ovako da je šljašti, ali neće. A ja sam inače protiv uopšte jelki, zato što ove plastične su plastične, a plastika nije dobra za okolinu, a one što seku po šumama onda ruše opet okolinu zato što ubijaju biljke. Ja te samo molim da mi ne miniraš više jelku. Ženo, idem ja da spavam, vi se svađajte. Znate kako, ja već 35 godina kitim jelku, ali prinudno. Žena me prinuđava na to, inače ja to sve te slavlja, to kićenja i to nove godine, ja to ne mogu da smislim. To meni uzbučuje, nerviram se mnogo, znate, zato što sve došlo to sa zapada, to sve zapad ona. I mi kitimo njih, razumete, parama i oni se vesele, a mi ovde razdor u porodici. Evo vidite, za mesec i po dana, vidite koliki računima stigne, zove se sijalica što smo metnuli. Znate, mi njih kitimo, a oni nama, da ne kažem, kitu. Gde ćeš pijanduro jedna, sedi tu i kiti! Majka, šta smo rekli? Veselo, veselo, veselo. Jesmo, zine, jesmo rekla majka vesela, jelka veseli mi, ajde. Šta da vam kažem, teško se živi, znate, i čovjek je naučen da živi teško, a ova sva nova godina i to praznici vas teraju da budete srećni i onda tu malo dođe do nekog kuršlusa, znate, onda prorade živci, malo mora budem srećan, a nisi srećan i onda tako se nadaš da će sledeće godine budeš srećan, pa opet teško živiš, pa opet čekaš novu godinu i tako sve u krug, šta ćete? Ćero, meni ova jelka kriva. Svake godine kriva, mora kupimo novu. Srećna nova godina, mislite svojom glavom, radite ono što volite da radite i baš vas boli ona stvar šta ko misli. Eto. Ne, tata na jelku. Opet se utripovo da je mačka. Ode jelka.